Danas u kuhinji balkona u Balkanskoj ulici u Beogradu imamo jedan bračni par. U pitanju je Sara, lepša polovina bračnog para Marin, i u pitanju je Marko, brža polovina bračnog para Marin. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Lepo sam vas najavila, najbrži, najlepša. Ili je dete zapravo najljepša, ali nije sa nama danas. Možda i brže. Možda i brže. Da, obično to tako bude sa njima. Denise, dobar dan i tebi. Dobar dan. Hvala ti što si nas i danas ugostio. Hvala što ste došli. Evo, danas malo neka drugačija situacija. Doveli smo i ženu da vidimo kako to, pošto stalno ovde dešava se kada nam dođu fudbaleri, tako hvale svoje supruge, jao, pa ona to super kuva, ona to super sprema, sve ona to ona lepo naučila, pa da mi vidimo kako to izgleda. Kako to izgleda, da. Nama je Sara poslala poruku šta bi želela da pravi i zamolit ću tebe da nam objasniš šta to mi danas ovde kuvamo. U suštini, to je neko njihovo tradicionalno jelte jelo. Kad kažemo njihovo, mislimo na Nemačku. Tako je. Nemačko tradicionalno jelo. Jednostavno je, ništa što odudara od neke naše tipične kuhinje. Pohovane šnicle od žirećeg mesa sa krompir salatom. Jednostavnije ne može. Da, zvuči jednostavno. Da. A šta je neki, onako da kažemo, neobičan sastojak, tajni sastojak? Neobičan sastojak za koji ja nisam znao jeste taj neki njihov džem od brusnice, koji se služi uz tu njihovu pohovanu ćuretinu sa krompir salatom. Malo odudara od svega, jer je ipak džem kao džem sladak. Mi nismo navikli na te slatke, slane kombinacije, jel, to u našoj kuhinji, ali vidjet ćemo, hvala Bogu, tu smo nešto novo da naučimo. I ti taj sastojak danas nikako nisi mogao da nađeš. Ti si tražio, i šta se desi, došla Sara i... Kao svaka spremna domaćica. Donela, je li tako? Donela sam, da. Hvala ti na tome. Ko je podsjetio, jesi ti podsjetio ženu da treba da ponesi ili se ona sama... Ja sam sam se iznenadio da sam vidio da kad je donijela, ali je već znala da sigurno nećete pogoditi šta nam treba. Šta nam treba, da. Jer je ipak, kao što je Denis rekao, malo neobično za našu kuhinu. Ali eto, Sara razmišlja. Dobro. Pre nego što počnemo, samo još da vas pitam, šta je vaša kuhinja? Vi ste toliko izmešani, puno nacije je uključeno u vaš brak, jel tako? Tako? Imamo i bosansko, zapravo balkansko poreklo, nemačko, jel tako? Imaš tako, ti u porodici, tata Vence, iz tako? Perua. Peruansko? Da. Često kuva i peruanski, ali to je malo teže nabaviti ovde. U Evropi? Da, u Evropi, ali u Frankfurtu i može nekako. Sad u Beogradu je bilo malo teže u ovo kratko vrijeme nabaviti te dodatke, ali smo se onda odlučili za nešto što ja rado jedem. Dobro. Šnicu pohovanu i tako ćemo sada vidjeti. Dobro, ajde kako da počnemo. Kako će lijepo spremiti. Može? Može, naravno. Izvoli. E, prvo hoćemo krompir salate. Ti možeš meso da
lupam. Da. Da lupaš meso. E sad, Denise, možeš da pomogneš Marku, gde ćemo da lupamo meso na tanjiru, nećemo sigurno. Ne, ne, možemo da, ovde. Može tu. Možemo ovde. Napravit ćemo veću štetu nego korist. Verovatno. Marko, kao i drugi tvoji saigrači, ja uvek pitam koliko je zdravo ovo jelo za koje si se ti odlučio? Nije. Evo, Sara je odgovorila. Nije uopšte. Ko voli zdravo jelo? To je dobro pitanje. Pa, ima nas. Ima? Ima nas, znači, da. Znači ti voliš. Ja volim. Ne, pa ima dosta dobrih stvari, ali da nije pohovano, možda bi bilo, da, sigurno bi bilo zdravije. Ali to je nije hrana što ti jedeš svaki dan. Jeste, da. To je samo da, za neki vikend, neka slava, tako nešto. Marko, slobodno, kaži svoj karakter. Ma, ja sigurno da postoji neki igrač iz nekog superničkog tima na kog si jako ljut. Verovatno. Ako postoji takav, ovo meso će danas biti dovoljno mekano. Da. Čudi me da me još ne kritikuje žena, ali dobro. Žena? Aha. Ja ne mogu da te kritikujem, ja sam ovde da vas ugostim, ali supruga ćuti za sad. Ćuti je? Zer good. Zer good, da. Kaže, pa ne možeš puno pogriješiti. Znaš kako može da pogreši? Može prst da mu ostane... Plav. Dobro, recimo, da nisam golman, pa onda isem na toku. Sara, koliko često kuvaš? Pa ja kuvam svaki dan svaki za malog. Dan. Za Dobro. Malog, moram. Za naš sin, ali kao da mi svi jedemo zajedno svaki drugi, treći dan. Dobro. Zato što Marko je puno vreme za ekipom, sada svaki treći dan ima utakmica. I nema puno vremena zajedno da se kuvamo. Ali za malo kuvam svaki dan. A šta najčešće kuvaš kada vi jedete svi zajedno, porodično? Osim ovih šnicli. Ne, šnicu ne pravim toliko. A ne pravim? E, pa dobro je onda ali, danas što pravim ovde. Recimo, Marko voli ribu, gambori, pasta neka. Moramo pohvaliti Saru kako dobro priča srpski. Ja sam stvarno oduševljena. Ipak si ti srpski naučila samo preko tebe, je li tako? Da, da. Imala ni profesora. To je ljubav. Ni. Tako je. Nema ja granica. Sam španski naučio. Jel jesi? Kažem ja. Već sam malo ranije znao iz Sevilje, ali dobro. I uvijek kako ste mi malo pre rekli. Zvuči da kažem da sam za nju naučio. Bravo. Ali španski je mnogo lakše nego srpski. Jeste, srpski jeste težak jezik. Dosta, da. Da, malo pre ste mi rekli, pre nego što su se kamere upalile, da vi zapravo koristite jezik suprotan u odnosu na zemlju u kojoj se nalazite i super funkcionišete, je li tako? Tako je. Ali najčešće pričamo na njemačkom, ipak smo odrasli ovaj u Njemačkoj i mislim da Sara najbolje isto njemački priča, kao i ja. Biće lakše da se izmeša. Da. Već sudiš na tupanije? Ne, danke. šta kažete? Nisam je razumio. Nisi je razumio? Ja sam pitala da li on hoće dalje da sprema štice. Ne, on je zadovoljan. Završio da. Je i to je to. To je to. Dobro. Ovako je kad kuvamo zajedno. Ja spremam nešto i ja sam sušef i Marko je pravi šef. Kao. Kad ona pripremi dolazi... sve i ja na kraju samo završim. Znači ipak ulaziš u kuhinju, nije da izbegavaš, jel da? U, pa to je interesantno. Različitih smo ovde profila tvojih saigrača imali. Ne znam da li nekad razgovarate o tome, verovatno ne razgovarate, nemate baš vremena. Kao si nešto kuvao ili nisi. Nije baš ali, da nemamo neko... vremena, ali mislim da manje kuvamo nego... Da, da, sigurno manje kuvate nego što igrate, to je sigurno. I ti sad, na primjer, kada si sam kod kuće, a gladan si, šta za čime prvo posegneš od hrane? Da li nešto sam znaš da napraviš? Recimo, Borjan je, snimali smo emisiju sa Borjanom i on je rekao da zna sendvič. I to je to. To je već velika stvar za Borjana. Lepo mišljenje o saigraču. Dobro. Ne, mislim, siguran sam da i više stvari zna, ali to je najjednostavnije i brže. Ali, da. Iskren da budem, kad sam sam kući, ne kuvam.
I šta zato imamo kuvare kao Denisa, da nas obraduju sa specijalitetima i... Šta najčešće naručuješ, sada smo, evo, danas pravimo nemačko jelo, ali ovde sigurno ne jedeš po restoranima nemačka jela. Šta naručuješ kada si na Balkanu? Da bilo to? Pa zavisi, ja. Srbija, Bosna. Sad, dok sam ovde, dok igram, nije kao kad dođem na odmor. Ovde idem, jedimo po restoranima pastu, biftek, salate, znači... Sve moguće. A koliko se trudiš da pratiš instrukcije nutricioniste? Budući da klub ima nutricionistu, za to imamo, znamo. Imamo, da, da. Pa pratimo, moramo pratiti. Moramo, dok traje sezona, najbitnije da smo spremni na utakmicama i da nemamo nekakvih problema zdravstvenih, da smo, da imamo dobru kilažu. Da, da, to je izuzetno važno, zato te to i pitam. I ima onda par dana kad se malo opustiš, ali ipak kad igraš na svaka tri dana, često jedemo zajedno u karantinu, smo svaki drugi dan spavamo u karantinu i tu i jedemo i onda pazimo svakako. Dobro. Kako to ona radi profi? Sara, ja sam Sara baš iznenađena. Dokaz, mogu baš da kažem. Denise? Da. Jako retko sretneš čoveka koji nije profesionalan kuvar, ne bavi se profesionalnim ovim poslom, da zna da iseče lepo luk. Ali obično, ja ne volim to kad je... Obično bude muka oko toga. Ne voliš, ne voliš kad je krupno? Lepo sečem. Ne voliš kad je krupno, da. Sitno. Da, kod nas u našoj krompir salati generalno se luk seče malo krupnije. Je li dosta tebi luk ili hoćeš još? Dosta. Dosta? Dalje... Može još pola. Da li to znači da Marko voli da jede ljubičaste luk? Voli. Zdravi. On lepo, jeste i lepo aromu daje jelu. Da, tako je. Svaka čast. Svaka čast. Malo, ovo je super meni, ovo što da, ona ovako seče, ja sam oduševljen. Mislim, ja kuvam svaki dan i ja ne sečem luk ovako. To kažem, dosta ljudi baš i ne zna da se snađe sa tim. Sad, ja ne znam da li vi stavite to u krompir salatu, kornišone? Kornišone ne. Aha, naša krompir salata je u suštini luk, sirće, kuvani krompir, malo ulja, so biber i to je to. Neko eventualno dodaje po ukusu malo belog luka, neko ne, ali to je sve opet nešto... I mi ovde recimo jedemo krompir salatu sa ribom. Tako je. Krompir salata se generalno kod nas jede sa ribom. Kao prilog, ne kao salata. Ali viš, kao dodatak, kornišoni u krompir salati, sasvim sigurno ćemo probati za sledeći put da nešto tako napravimo i mi. A, Denise, jel treba da se zagreje vatra sada za meso? Pa, ili da verovatno, možda... bi trebalo, pretpostavljam. Aha. Da, možemo mi da stavimo tigen da se greje? Prvo da stavimo, da paniramo. Aha, treba prvo da se... Da se isplanira, jel dobro? Hoćete da uzmem ja nešto da pomognem? Možete vi. Može, ali... nije problem. Uzmemo ove posao. Sitna prezla, dobro. I prvo da stavimo sok. Ajde, barem neko da ti uzme posao. Ti na terenu, ona u kuhinji. Dobro. I onda u prezla. Koliko paniramo puta? Jedan put ili dva put? Ne, jedan. Jedan put, jel? Ok. Nisi čula što je Marko rekao. Uzmi posao. Pa ja verujem da Marko nije tužno. Da, ti spremaš sinu. Vi imate sine, jel tako? Da. Šta ti njemu spremaš kada ostaneš sam sa njim? Jel to nešto, na primjer, kod mene je situacija u kući takva da ja uvek ostavim spremnu hranu i onda moj suprug samo uzme i dete to ovako da. Tako je bilo sinoć. Ali kad nije, kad nema ništa spremno, gris, mislim, to je najlakše prvo se napravi za neče pred spavanje. Naravno, neko voće verovatno i sečeš. Kompot neki. Kompot. I to je to. Lepo, lepo. Ali, pravo se, najčešće je Sara reći. Mama ostavi. Da, mama ostavi, ja mu samo... I onda ode i kaže, ćao, vratit ću se kasnije. Ti možeš da uzmeš da začiniš. Ja imam svoj biber. Dobro. Pardon, šta? Ulje. Ulje, šta smo mi? Sirće. Maslinovo ulje, je li tako? Da. Da. Hoće da skombajn da jedni? Čekaš ako da možeš da izmešaš? Skombajn da jedni, dok samo raniš. Ja, aba nisu fije. Sam su fije.
stavljate više sirćeta, manje sirćeta, više ulja, manje ulja, kako volite, kako spremate. Kod nas ide, u suštini se sprema tako što krompir salata se dosta dobro začini sa uljem i sa sirćetom i obično bi trebalo da prenoći, da bi krompir upio ukuse, jel te? Pa iskreno da kažem, to je najbolje kad jedeš to sutra. Sutra, da, da. Ali sad nemamo puno vremena, zbog toga stavimo malo više. Tako je. Prvo da, snađi se. Da, nismo hteli da imamo koncept emisije gdje stvari pravimo dan ranije da bismo to prezentovali ovdje, nego sve radimo na licu mjesta. Na licu mjesta, da. Nemamo možda pun ukus na kraju, ali bitna je procedura kako tako se pravi. Tako kako se sprema. Marko, bez nekih sugestija dodaje biber i so, na tanjer, ja da naravno radim onako kako ti voliš, dalje? Tako? Ne, žena mi je već rekla, malo je previše, malo ono. Gleda, sve prati, jer ipak je njena, svaka čast. Njena hrana. Bolje da je nije ne previše. Hvala. Denis, možeš da nam kažeš sada proceduru? Nekako mi je čudno da sam u kuhinji da ne radim ništa, nisam navik na te stvari. U suštini radimo klasično paniranje. Čureće šnicle, panira se u brašno, jaja i u sitnu prezu. Posle toga ide prži. Na kakvoj vatri pečemo sada? Pržimo zapravo. Aha, ulje ti treba, jel? Da. Ulje maslinovo. Malo ulje i malo puter, dobro. Aha. Zato nije toliko zdravo. Da. Da. Zbog količine putera, vrlo jasno. Da? Da. Izdašna količina. E, može odmah jedan. Može, naravno. Nadam se da ćete tek na pauzi ovo prikazati da ne vidi šef šta jedemo između utakmica. Ne bi valjalo, da. Dobra stvar je što nas ovdje ima više, jeste da nas je četvoro ispred kamera, ali iza kamera postoji isto ekipa koja vrlo rado želi da proba jelo koje je spremala tvoja supruga. To je dobro. Tako da ćemo podeliti. Hoćemo. A nemoj da brineš, mi ćemo te braniti ako dođeš u situaciju, neprijatnu situaciju pred šefom. Mi kažemo, šnicl mora da pliva u mast. Tako treba. Da, tako i izgleda. A Sara, kako se snalaziš sa srpskim jelima, bosanskim jelima? Da li nešto praviš, da li voliš da jedeš? Da. Voliš? Volim burek. Voliš burek? I to je to sve, ajvar. Grašak. Grašak volim. Jel nešto od toga praviš? Ne baš burek, burek je bolje kupiti na provereno mjestu, ali ne po srpskih. Samo jedno što ja mogu, što Marko kaže da ja napravim dobro, je palačinke. Aha. Ali to je nije teško. I evo, posle par minuta, eto nas u Nemačkoj. Koliko dugo ste vi zajedno? Dugo. Prošle godine smo se oženili i četiri godine. Te godine smo oženili. Dobro, dovoljno da poznajete što ovaj drugi voli. Da. Šumperiš? Lepo. Evo, jedna je gotova. Svaljamo vatru. E, da, možeš da je asistiraš, da. Možda će biti lakše. Dobro. Možemo već da stavimo ovu salatu. Ne možeš da otvoriš tega. Ja, tako je.
ako neki gost želi nešto drugo od Sarajeva, može i drugo nešto da spremi, bez problema. Pogovorit ćemo se mi opet neke poslovne saradnje u našem uvijek, restoranu. Uvijek nude neke poslovne saradnje. Poslovne saradnje, da. Borjan je recimo predlagao da otvori restoran i rekao je Denisu, ja ću to odmah zvati, bolju ponudu ću ti dati nego balkon, tako da ćeš ti da pređeš kod mene. E, to je to. A on gleda tamo. Gotovo. On gleda kako to Denis radi. Evo, supruga je napravila šniclu po tvojoj želji. Da. Tako je, dobro izgleda. Interesuje me jako kako se slaže taj džem sa čurećom šniclom. Nisam probao nikad. Najbolje ako staviš malo limun na meso. Dobro. I onda ovo kiselo sa ukusom. Sa slatkim. Da, sa slatkim. Da, lepo kombinaciju, da. Eksti. Izvolite. Hoće prvo muž. On naravno, je najbolji apsolutno. Sud. Marko, molim za te, to? Izvoli. Ja, Marko, crveno. A prvo da stavimo... Jeste. Slušamo kuvaricu danas. Tako je. Bez toga ništa. Idemo sada. To. Imamo ovoga. Prvo da probamo meso. Ipak je on meso tuko, mora da se proba to. Je li dovoljno mekano? Mislim da je meso fantastično napravljeno. Odlično. Nismo ni sumnjali. Nismo ni sumnjali. Kao, sad će salata da bude malo, kao nije salata. Baš, a? Već mi liči malo suvo, ali dobro, vidit ćemo sad. Dobro, to na kraju krajeva uvijek može da se dozačini. Po ukusu. Da. Mora da se vodi račun o liniji. Ja sam zadovoljan. Sada. Šta je... Bravo. Šta je super. Bolje od Zergud? Fantastično. Fantastično. Jel fantastiš? Fantastično, jeste. Tako je. Dobro, super. Denise, čemu je? Zamolit ću te da probaš. Ja ću da uzmem žut. Nećemo mi da se ustručavamo, naravno nećete vi da se ustručavate, apsolutno možete da pojedete jelo koje ste pripremali, sačekat ćemo da se sve završi. Naravno. I možete da uživate. Pojećemo sigurno, baš je dobro. Specifičan ukus. Jako specifičan, ali da, jako se dobro slaže, kiselo s limuna i džem, sladak od brusnice, jel te, sa meso čuretine je perfektno mekana. Moram da dodam. A salata kao salata? Opet kažem, sve se to može korigovati, dozačiniti, po mom ukusu, možda malkice više soli, ali opet njegova žena sprema za njega po njegovom ukusu, ne po mom, tako da ostaću suzdržan ove ostalih komentara. Dobro, ovo je fantastično. Dobro, ali meso je generalno i nešto što je komplikovanije spremiti. Da se spremi, salata tako je. Naravno. Manje više da kažemo jednostavno. Jednostavno, da. Meso kao meso je fenomenalno, jako bitno jeste čuretina kao čureće prsa, jel te, za razliku od pilićeg prsa. Jako je suvlje ove strukture, mora dobro da se istuče da bi meso kao meso bilo mekano, ne bi bilo žilovo, jel? Kažem ja da je to najteži posao. Najteži posao, da, definitivno. Možeš da mi daš esej, Denise, evo ja ću da odložim. Pa dragi narode, to bi bilo to, možete da se vratite na mesto, malo smo se ovde skupili. Super ste, mnogo ste slatki, mnogo ste spontani, mnogo ste fini, lepo nam je u vašem društvu, nećemo vas mnogo zadržavati. Danas je ovo bila ovako opuštena atmosfera, a onda ćemo nekom drugom prilikom pričati na neku drugu temu. Sara, puno ti hvala što si pripremila jelo za svog supruga. Ja ću da probam kad se budu kamere isključile, ja sam manje bitna ovde. Bitno mi je da je kuvar probao, bitno mi je pre svega da je on zadovoljan. I vidimo se onda nekom drugom prilikom. Pošto imamo još šnicli, to znam, napravit ćemo sve, pa ćemo klopiti kamere. Mi ćemo ostatak servirati sa svim ostalima, da. Ćao. Ćao. Hvala, ćao.